Ne znam koja muka vas naterala mene da slušate, ali ajde, izdržat ćemo nekako zajedno. Hvala na najavi, ali daleko sam od uspešnog. Na putu sam kao uspešnom, nadam se. Ništa, da krenemo, nisam se baš spremao, nisam spremao neki govor, ali što kaže, ićemo onako iz srca, što kaže, imam ja dosta toga da kažem, pa ićemo temu po temu. Eto, ta košarka, s njom sam počeo košarkom sam počeo se bavim u BFC-u tadašnjem. Tomašević naravno zna za te sjajne dane BFC-a, tu sam počeo da igram košarku, na kraju izdešavalo se ono ratno stanje, bombardovanje Srbije, tu sam prekinuo neko vreme i onda sam nakon toga nastavio u tom privatnom klubu Sportsvoldu iz Novog Sada, tu sam nastavio da se bavim dalje do samog odlaska u Vršac. U Vršac sam otišao sa još nekolicinom momaka koji su u to vreme pokazivali taj neki talenat. Otišli smo tamo, ne znam sad tačno koliko je nas bilo, ali smo otišli tamo sa nekih 13 godina, nepuni 14. Tamo sam proveo te 4 godine. Naravno, kad sam pokazao taj neki talenat, kog ni ja nisam bio svestan u tom momentu, ali očigledno da je uprava kluba bila svesnija nego što sam ja bio. I naravno iskoristili su tu finansijsku situaciju u kojoj smo se mi nalazili, koja nije bila idealna, ali nismo bili gladni, ali nije bila idealna. Tako da, dobri pošteni ljudi iz Hemofarma su tada iskoristili to da me nateraju da produžim ugovor. Naravno, u to vreme niti sam ja mislio da ću otići u NBA, niti sam ja znao šta znači NBA, niti sam ja znao da li ja mogu, totalno sam bio van svih tokova, ali čuo sam se priča o tome. Hemofarm naravno iskoristio, ponudio mi produženje ugovora, ali iza svega toga se krilo to da bi mi što više para uzeli kao obeštećenje, što je sve kasnije shvaćeno. Tako da oni su to iskoristili, ja sam naravno potpisao da bi roditelji kuću malo sanirali iz to nekih stvari koje su bili neophodni u tom periodu. Tako da nakon tih 4 godine dešava se to da postoji to veliko interesovanje NBA klubova za mnom, a ja sam tad 17 godina imao, nepunih 18. Postoje taj pravni, što se kaže, pravna prepreka da nastupim na draftu, pošto nisam imao punih 18 godina i tu se desilo to da su promenili taj zakon, tako reći, na tih samo mjesec dana dok ja nisam napunio tih 18, tako da sam ja aplicirao za draft sa nepunih 18 godina i na kraju kreće agonija. Kreće agonija posle tog, kad sam izabran za drugog pika na draftu i sve to lepo izgledalo na samom draftu, posle drafta i taj avion koji nas je dočekao i onda smo došli u Detroit i sve to bilo sjajno, za mene nešto novo, međutim, kad sam ja počeo drugi, treći, peti trening, kad sam ja vidio kako sam odnos uprave prema meni i sve što se dešavalo oko mene, ja sam vidio da to neće biti baš sjajno. Tu kreće cijela ta agonija i naravno ja kao, mislim daleko je od izgovora, nije izgovora, ali ja kao nezreo i kao neko ko je konstantno smatrao da sam ja žrtva, da su svi protiv mene, to je još pospešilo tu agoniju moju, zato što konstantno sam bio u sukobu sa svima, od igrača do uprave, a bukvalno nisam teo i ono što sam hteo nisam teo, znači bukvalno sam terao i nad svima, ne znajući ni šta činim, ni zbog čega to radim, ali sam eto, kao smatrao da nešto ispravljam neku pravdu, šta radim, nemam pojma, tako da kreće ta agonija u Detroitu koja traje nekih 2,5 godine, ja neću da igram, neću na treninge, dolazim, pričao sam već o tome da sad, više sam i sebi dosadan, da se ne ponavljam, iz diskoteke na trening, bukvalno od spremačice pa do predsjednika kluba, svima sam išao na živac. Ne znam kako su me trpeli, ali valjda nemam pojma da su, ne znam nije zašto. Dobro, nakon toga kreću neki lepši dani, odlazak u Orlando, gde su mi se stvari su za mene išle mnogo bolje i sviđa mi se grad i uprava i sve. Međutim, eto, tu se dešava opet neka stvar. Mislim, konstantno su mi se dešavale neka iskušenja koje su me remetila mentalno. Na primjer, u Orlandu sam imao ponudu kluba, oni su mi ponudili neki ugovor
nebitno sad koliki, ali onako lep ugovor na 4 godine su mi ponudili, gde sam ja pristao, znači oni su ponudili, ja sam pristao, gde su sutradan ujutru povukli tu ponudu bez ikakve priče, bez ikakveg dogovora, znači sami su ponudili kao bojimo se luda glava, ovo ono šta će biti, kako će biti i tako da tu mi se dešava to gde sam želeo da ostanem, nije mi se ispunila ta želja i posle toga već, tu sam ja već faktički bio dosta, s obzirom da sam vamo proveo 2,5 godine ne igrajući, ne trenirajući, bukvalno ne znam ni zašto sam bio tamo. I dolazi sad ta varijanta gde želim da ostanem i to mi se ne dešava, dolazim kući, vraćam se posle sezone gde mi trener govori da sezona ne počinje bez mene, on dobije otkaz, meni se ne nudi ništa i kreće Memphis i Memphis je jedini grad u koji nisam teo da idem, kažem menadžeru sve se Memphisa, on kaže imamo samo Memphis. Rekao, Bože dragi, rekao, to je to, nema šta. I eto, to je taj period u NBA-u, na kraju sam ja posle New York Knicksa, ne, više ne znam gde sam sve bio, čovječe, možda i to, da, posle New York Knicksa sam teo da se vratim kući, međutim, generalni menadžer Minnesota dolazi i kaže, mi želimo da te uzmemo, ja kažem, čovječe, Bože, ja više ne znam ni zicer da dam, a ne, mislim, ja radim tegove i čisto ispoštujem tim, dođem, pojavim se, rekao, ja sam, što kaže, s košarkom davno raskrstio. Međutim, on kaže, ne, mi definitivno tebe želimo u ekipi i to je to. Ja kažem, čovječe, ja spakuo stvari, odo kući. Kaže on, ne, ideš 100%. Ja kažem, napraviš ti gluposti sa učionici, narušiš ti atmosferu ekipi, Ma kaže, narušiš to, hoćeš, mi ćemo tebe da uzmemo. I čovjek stvarno ludak, potpiše me, čovječe Boži, odem u tu Minnesota i tu se zapravo stvari počnu dešavati pozitivno za mene u startu, međutim, moja luda glava proradi opet u jednom momentu, što kaže, očigledno da se nisam snalazio u situacijama kad sve ide kako treba. Meni očigledno treba neki haos konstantno, znači, jednostavno tražio sam ga. Meni čim krene sve kako treba, čim krenu da pričaju, kaže, evo ga, vraća se, dobar je vamo to, meni odmah, šta me hvale, čovječe Boži, malo ručna i više volim kad me pljuju. Nemam pojma, to je neki sindrom. I opet kažem, ona standardna priča, krenem da igram, Peković tada isto dolazi, najbolji centar Evrope, ne igra, mi se zbližili, kaže on, trejdovat će me, gde ćeš Srbine, brate, šta me ostaviš ovdje samog, nemoj ići, rekao, sad ću ja malo donja leđa, ovo da ti igraš, mislim, on je zasluživo da igra više. I tu je bio kraj svega toga. Sad kažem da sam se možda ranije vratio, možda bi i dalje igrao košarku, ali taj odlazak posle Bostona, to je već bilo, ja sam to već bio završio s košarkom uveliko. Onda vraćam se kući, naravno, spakuo sam bio stvari, igrali smo neku utakmicu, pošto ja sam rekao idem u Boston, ja kažem menadžer idem u Boston, idem tamo da budem 13. igrač, oni imaju pravo da me smatraju kao 13. igrača s obzirom kako se ponašam, kako igram i sve, ali ja unutar sebe, ja nisam to, ali sam jednostavno, tako se stvari za mene odvijele da imaju pravo tako da me smatraju, sedi tu pa kad dobiješ šansu budi srećan. Ali rekao, oni mene nisu upoznali i to nisam ja. Ne, bit će drugačije, ispostavilo se, bilo je kako sam ja rekao, ja sam naravno i doprinao da to tako bude, ja sam samo spakuo stvari, rekao, žene spakuje stvari i decu, rekao, idemo kući, kažem, gde ćemo kući, čovječe Boži, spakuj stvari, rekao, već sutra imamo utakmicu, samo ću se pozdraviti s njima i to je to. Ja došao, ne znam s kim smo igrali, ta su bili Kevin Garnett i Paul Pierce, ja došao samo, rekao, momci, svako dobro, rekao, oda. Kaže, aj važi, znaš. Ja se pozio svima, došao sa Doc Riversom isto. Rekao treneru, rekao, ništa, rekao, ja idem, a vi polako. Kažu ja, pare vama, kakve pare, pustite, kupiti čokoladu, šta će mi pare, više dosta mi para i muke i svega. I ja, i sećam se, ja izlazim, oni svi gledaju za ono, kao šta ovaj radi. Sećam se, Tyronn Lue je tad bio pomoćni trener sutradan, ja pakujem stvari, on dolazi, parkira ispred kuće i stoji, naslonio se na auto i gleda me samo ovako. Ja rekao, šta je, pa kao ti stvarno ideš? Pa rekao, idem. I samo ovako rukama ušao u auto i otišao. I ta sam se vratio kući, da, u međuvremenu ludilo mozga totalno, znači,
hranio sam svoj ego, sujetu, svoje 100 kola, 100 svega, znaš, totalno ludilo. Mislim, nema opravdanja nikako, nego 50 kola ne voziš ni jedna, vamo tamo, znaš, kupiš jedna, ne znam, jesi nisi ni ušao, već kupuješ druga. Ja sam bežao svega toga što se dešavalo, pa sam tražio utehu neku na totalno pogrešnoj strani. I vraćam se kući i tu se malo tražim, ne znajući šta dalje, hoću igram, neću igram, nemam pojma šta se dešava i dolazi taj poziv za Hilandar, sad se dolazimo malo tu duhovnu stranu, dolazimo tu, kao došao sam sebi, to je ta priča sad, kao, sad sam ja kao normalan. I odlazim na Hilandar i dobijam poziv za Hilandar i sad ja kažem, gde ću ja Indijanac na Hilandar, čovječe Bože, rekao, to može tek tako da, pa kažem, može, mislim, dobiješ blagoslov, ideš. Ja rekao, bilo bi mi čast da odem i odlazim na Hilandar i totalno pogled na svet, pogled na sve se menja. Doduše nisam ja nikad bio, nisam ja toliko slab da sad nešto sam padao. Mislim, Amerikanci su smatrali sad bio drugi pik, katastrofa je odigrao sve ono tamo, sad oni smatraju da taj brod treba da tone skroz do dna, znaš. Ne znam, oni nisam ja baš toliko slab da će sad mene to da poremeti. Uglavnom, pretpostavljam ti Amerikanci tamo koji su okruženi tom pričom konstantno i oni sami, njima je košarka sve u životu, znaš. Njima je samo priča ko je koga izbacio, znaš, nema druge teme. Pretpostavljam da to teško pada. Međutim, meni nije generalno, ja volim sve, što kaže, videli ste na YouTube-u i sve, mislim, volim narod, volim se družim, sve volim, životinje, mislim, čovjek sam iz naroda. Ali kad sam otišao na Hilandar i kad se vratio kući, nisam mogu dođem prvo sebi nekoliko dana i od tad sam faktički shvatio pojentu života da je sve toliko jednostavno, da sam sebi ja komplikovao stvari, neverovatno, a što kaže, imao sam sve na dlanu, što kaže. Bio sam najtalentovaniji igrač u Evropi, mogao sam da se zezam s onima tamo da sam hteo samo. Međutim, ne znam razlog zbog čega nisam hteo, ne znam razlog zbog čega, mislim, kakvi god da su bili, imao sam mnogo situacija u karijeri gde su ljudi, bukvalno su mi davali, čovječe, evo ti, imaš sve, čovječe, igre. Međutim, meni kao da to nije odgovaralo. Kao da mi, da li sam se navikao na tu varijantu tih 2,5 godine borbe u Detroitu i svega i bukvalno kao da sam se protivio tom njihovom i prijateljskom odnosu, kao da nisam teo da prihvatim to. I tad, kažem, shvatam onako neke stvari, totalno odlazim tamo i vidim koliko je sve jednostavno, šta mi zapravo posjedujemo, šta imamo i što, kažem, malo duhovno dolazim sebi i eto, do dana današnjeg, hvala Bogu, a nadam se da ću i što kaže, ceo život posvetio sam se tome i to me neko drži me onako u nekom balansu. Barem se nadam. Mislim, u svakom slučaju što kaže, borbe će trajati ceo život. Mislim, najteže su borbe sa samim sobom. Ja znam najbolje. Ja i dan danas se borim sa samim sobom. To su mi najteže borbe. Sa drugima ću ja lako, nego sa sobom je najteže. I tu se, što kaže, i dan danas borim, ali mnogo su mi neke stvari jasnije. Sve što sam radio, pre Bože ti sad čovjek, znači kad vratim film, kakav sam ludak bio, to je strašno. Mislim, ja kao klinac sam bio dosta onako miran, šta mi se desio, odjednom nemam pojma da sam tako odlepio bio. Ali samim, kažem, opet vraćam se na taj odlazak, to me totalno preporodilo me u svakom smislu. I duhovnom, i sam taj moj odnos sa ljudima je se dosta popravio, pošto znam, bio sam sećam se tih svojih slabosti da sam ja stvarno smatrao da kakvi ja sam, Bogom da nema tu kakvi. Ja dolazim u Detroit, oni kažu Ben Wallace, ovi oni, a koji bre Ben Wallace, bre, to Indijanac? Oni kažu, čovječe, Bože, ćuti, bre, nema 17 godina, razumijem. Pa ne može čovjek dobaci do koša, bre, si normalno. Pa ali on igra. Došao sam onako malo misleći, ne znajući šta me čeka i koliki me rad čeka, nek sam ja mislio, ma kako, ja sam se pojavio tamo, crveni tepih i samo, dajte mi 2-3 lopte i da, tako da, drago mi je što sam došao sebi, ali kažem, imam još dug put oporavka, drago mi je što sam došao sebi, ne zbog sebe, mislim,
ja sam sobom raskrstio davno, nego zbog klinaca, zato što imam dvoje sinova i jednu ćerkicu, i zbog njih, zato što mislim, kad sam ih dobio, šta znaš ti, kao, ja sam bio mlad 23 godine, kad sam dobio, ja znao šta me sve čeka, ali evo sad već 12 godina, 10 i 9, i to je 11 i 9, da ne čuje, samo ubiće me, 11, 12, 11 i 9. Mnogo pitanja imaju, mnogo, znate vi sami sigurno, mnogo imate priče, pogotovo svi su u sportu i konstantno im treba priča, konstantno im treba. Vidim da pogotovo Laza, najstariji u košarci, non stop me pita nešto vamo tamo, ja non stop moram da sam ostao onome mom starom, to bi znači nešto što sam ja sebe, mislim ja ne žalim što sam svoju karijeru upropastio zbog svog nastupa koji je bio totalno pogrešan, nego što bi dete jadno upropastio sa tim svojim, bilo bi ono šta nabodi ga samo šta bre, šutni 20, ma ko trener, kakav trener bre, sudija, šutni ga nabodi. Upropastio bi dete, međutim, hvala Bogu, došao sam sebi i imam mnogo toga da mu kažem i nadam se da ću mu pomoći u karijeri, ako Bog da, ako bude istrajao, izdržao sva iskušenja, pošto sportski put je dug put. Ako izdrže, hvala Bogu, ako ne, neka budu što duže u sportu, ali opet tu sam da im pomognem, da ih što više savjetujem. 100 puta kad malo, pošto je on malo živac, mislim, genetika je, mora malo da bude. Malo je živčan i on, ali pokušamo da ne iznivelišemo. Ja mu kažem 100 puta, rekao, možda biraš, imaš 2 puta, brate, da budeš normalan i da budeš budala ko tata. Kažem, kako možda sebe kažeš si budala? Pa rekao, još si mlad, ali vidjet ćeš. Tata bio budala, sad je mala budala, nadam se još malo da ću prestati da budem uopšte budala, vidjet ću. I sad to njemu nije jasno, kako možda sebe da kažeš? Pa rekao, srećo, nije greh reći kad jesam bio, mislim, sve mi je bilo dato, ja nešto ispravljam, neke krive drije, nešto, neću ništa, neću, hoću ovo, hoću ono. Tako da drago mi je najviše zbog njih, što mogu da ih posavetujem, ali opet kažem, koliko je do mene, što kažu Božjim je rukama, ja pokušavam da im se nađem koliko je u moje moći, a nadam se da će dragi Bog da ih izvede na pravi put. Ta duhovnost mi je jako bitna i što kaže, mislim, u kakvom svetu živimo i šta se sve dešava, baš je haotično svuda, tako da ja mislim, eto, to što je nama dato, što imamo, treba da iskoristimo. Mislim, vidimo u kakvom svetu živimo. Ne kažem, ja sam isto bio, ja sam pitao da sam izdržao onaj, što kaže, veliki petak sam ja bio izdržao, pitam je li banana posna? Je li banana posna? Kažem, pa posna je, brate, pa ne znam, otko znam da ima ono. Tako da ja sam isto imao pitanje je li banana posna, a sad, hvala Bogu, mnogo toga više znam, ali vidim reakciju ljudi, evo, Tomašević isto pretpostavljam zna, to je, mislim, živimo u nekom ludačkom ritmu i živimo u nekom haosu da, danas kad kažeš da postiš ceo post, pa ceo post postiš, kao si ti normalan, kao čoveče Bože, pa šta će ti to? A ljudi nadrogirani idu, brate, kao zombi ulicom, kao kako je zanimljiv, kako je lud, kao, vidi ga kako je, šta lud, demonizovan, ludak, čoveče Bože, nadrogiran, šta lud, kreten. I sad je to postalo, znaš, kad ti kažeš da postiš, to je kao da nisi normalan, znaš. I onda gledam što kaže koliko mogu svoje kuće postavim stvari tamo gde jesu i gde treba da budu, a što kaže nije sve u mojim rukama, u Božjim rukama je sve, tako da vidjet ćemo. Nadam se da će biti sve kako treba. I onda, što kaže, Bog kaže, bio si tamo, Amere si uradio na foru, šta misliš sad da će sve ići kako treba, tek tako, znaš. I onda kreće voćnjak, ide Darko u poljoprivrednike i sad ja mislim sad će to se zasadi, jabuke rađaju, lova do krova, vamo tamo, međutim kaže Bog, ako si misli da će tek tako lako da ide, mislim da neće, ima da bude malo borbe. Krećemo u tu poljoprivredu, ne znajući mnogo o tome, ali onako kao i uvek pun gas, što kaže moja supruga, ti brate, šta god kreneš, lov, ne znam, snajperi na 5 kilometara, ovo ono, sve živo kupuješ, prođete 10 dana, zaboraviš. Vamo, tamo, ono, tako i poljoprivreda.
odmah 100 hektara, odmah sve, niti ja znam kako to izgleda, ni znam ništa, ali eto, slava Bogu, Bog me sačuvao do dana današnjeg, opstajemo, radimo, da je lako, ali nije lako nikome. Da. Mislim, nikome nije terao, sam sam. Mislim, mi smo najjači u tome kad jabuka 100 dinara, svi ćutimo, kući svi ćute, kad je 20 dinara, država najgora, svi najgori na svetu, znači nema, svi neprijatelji. Pa ko ti je kriv, brate, mi diktiramo cenu, ni šta, tako da tu smo majstori da kad je teško da sve žive optužujemo, a kad je 100 dinara, ćuti, brate, sve dobro, idem kući. Tako da bavim se tom poljoprivredom, da je lako, nije lako, ali drago mi je na neki način da sam uložio u to. Borba je 365 dana u godinu, ja sam mislio to neka sezonska varijanta, međutim ova sezona moja nije još prošla. 7. godina još traje sezona, još nije prošla, čovječe Božji. Znači od mraza, od branjenja, od mraza, od cetanja, predsjetavanja, hoće ova buba, ona buba, ne daj ovoj bubi, udri onu bubu, zatvori, otvori. Brate, rođeni. Znači, ludilo mozga, čovječe. Ja sam učio svaku bubu, gledam, tražim ih, pa ih rekao, nemoj me ti, čoveče Božji, ovako me udara sve živo, pusti me barem ti. Znaš, ova jede cvijet, ova jede ovo, ova jede ovo, brate. Tako da učim još, imam mnogo toga da naučim, učim još, nisam još ni na 50%, imam mnogo toga da naučim, ali složena je priča, zanimljiva, ali je puna nervoze, tenzije, konstantne, i što kažem, nemojte slušati mlađi, nemojte slušati to što na TV-u pričaju, posadiš sve lepo, mrežicom, gledaš od ozgo, tvoje imanje, razumeš, puste te priče, dođite kod mene pa gledajte moje. Nemojte nasjedati na te priče medija kako je to profitabilno, kako ovo, znači pogotovo tržište sada tako funkcioniše, ja to gledam već godinama, da se tržište čisti od malih proizvođača i nažalost mali proizvođači još malo neće postojati iz jednog razloga zato što tržište je u haosu već godinama, mali proizvođači uglavnom i kubure sa sistemima odbrane od mraza, uslovi vremenski su sve teži i teži, sve suroviji i suroviji. Tako da ulaganje su jako velika, povrati su jako spori, tako da ja slušam to redovno te emisije poljoprivrede, to, brate, da ne znaš, ti bi rekao sutra prodaj sve što imaš, brate, i sve u voćnjak. Znači, to je smrtna kazna, verujte mi. Znači, veliki će opstati ko opstane, ali generalno ti si osuđen na neke trgovce koji koliko god da im tražiš, brate, kao da im zube naživo vadiš. Znači, koliko god da im tražiš, kao da si mu majku opsovao. I onda kreću drugi problemi i svašta nešto, tako da, nažalost, mali su suočeni s tim da jednostavno ti dođe i hoćeš, nećeš, znači on ti izmisli i sukobe i ratovi, kako je marodilo ne znam koliko i kako oni uvoze iz ne znam koje države. Jednostavno napravite takvu priču, paniku, da ti jednostavno kao mali proizvođač jednostavno daj samo nek ide da ne propadne. A jednostavno osuđen si na to zato što mali proizvođač ne isplati mu se da ulaže u neke kapacitete za čuvanje, sve zato što je mala proizvodnja. Jednostavno, kad ti zaštitiš se od grada, od mraza, od zalivni sistem, to je već investicija velika, plus da gradiš hladnjaču zbog ne znam koliko tona, to ne isplati se. Tako da, tu bi samo posavjetovao ljude koji misle da dižu 2, 3, 5, 10, nemojte ako ne morate. Nemojte ako ne morate. Dođite kod mene, prodat ću vam ja. Pa ćemo biti u talu. I znači to, a ta priča dalje traje. I da, zaboravio sam za kickboks, da, to je isto tema ovde. Da, kickboks, to sam krenuo kad sam se vratio iz Amerike, krenuo sam kickboks drugarima da radim. I ja tu malo zagrizem, krenemo da se peglamo. I rekao, kad me bijete već na treningu, rekao, daj neki meč, nešto, mislim, prebište me na treningu, rekao, daj da nešto organizujemo. I dobro, dosta je to bilo i humanitarnog karaktera, međutim, zbog tih drugara sam više, zbog promocije tog sporta, pošto znam i bio sam tamo i gledao sam kako ljudi treniraju, koliko je zapravo stvarno, ja znam košarka, koliko fizički je naporan sport, ovo je puta 2. I onda sam uvideo koliko to nije ni ispraćeno, ni medijski, ni nikako,
a znam da narod sada više voli kontraverzu nego bilo šta drugo. Eno ga ludak Darko stavio rukavica, njemu šta sad hoće, šta sad radi. Onda je tako, hvala Bogu, je tako ispalo da smo napunili salu i vidim da je neki odziv nastavio se da bude pozitivan. Vidim da se sad taj kickboks taj prati dosta. Tako da cilj cele priče je bio taj da odradim taj jedan meč, da kao promovišemo sport, mislim kickboks je dosta promovisan, valja kod nas i mislim da smo uspjeli u tome, ali nisam planirao da se bavim time, treba tu baš puno, nisam ja imao ni vremena. Ja sam mislio 2 nedelje pre meč malo da opalim po džaku koji put i rekao izađem tamo i isprebijam ovoga i gotovo. Utim promašio ga 2-3 puta, duša u nosu, gotovo, znači ili me ubije ili me nema šta. Znači nisam znao to toliko teško, čovječe Boži. I rekao ne još više, burazeru, izlomio prsta nogama, sve kljakav ostao. Igrao 10 godina NBA, nisam imao povredu ni jednu, vamo sav kljakav ostao od kickboksa. Tako da to je bila ta etapa, ta bokserska. I eto još 35 minuta, šta još da vam pričam? Pitanja? Pa ajde ako ima ko šta da pita. Evo ja da se zahvalim na zanimljivom predavanju i da pitam kako je došlo do toga da uopšte kreneš od jabuka. Znači kad si se vratio i razmišljao o tome gde ćeš da uložiš pare, zašto baš poljoprivreda i zašto baš jabuke? Pa zato što tad sam još bio, ono što smo pričali pre, tad sam bio u ludilu glave i mozga u tom momentu i onda sam razmišljao, rekao, ovim tempom ako nastavim ima da spiskaću sve, čovječe Božji, znači morat ću se zaposlim negde. I ja I vidim ja kojim tempom se stvari odvijaju, rekao, moram da napravim neki plan kad prestanem, pošto sam još kao bio plaćan tamo od braće iz Amerike, rekao čim prestanem da imam prilive od njih, rekao moram da se opredelim na neki posao zato što ljudi ne mogu da razumeju to kao ne znam zaradio toliko i toliko para kako ih potroše naš. Ljudi ne znaju da ljudi nažalost koji puno zarađuju puno i troškove, pogotovo što ja imam i porodicu koju tako reći glupo je reći finansiram, ali vodim računa o mnogo ljudi tako da pare brzo odu. I onda sam razmišljao u kom smeru da se opredelim, sportisti, standardna priča, diskoteke, zgrade i ostale stvari. Rekao, pogubit ću se u jednoj i drugoj, diskoteka će mi se svidjeti pa ću biti glavni gost. Rekao, to mi nije baš profitabilno, zgrade, vidim u zgradama šetio razrazi tipovi, rekao, ili će mene ubiti, ili će ja nekog ubiti, rekao, vidim da je u toj varijanti, vidim da se tu preti vamo, tamo, rekao, a ja slabo trpim autoritet. Rekao, bit će mi tu haos i rekao, najbolje se povučem negde, što kaže, u prirodu i da vidim šta. I onda sam krenuo da tražim tu zemlju i jedna i druga i peta i 100 parcela, što kaže, ne znam gde nisam sve bio, ova fali vamo i nađem tu odgovarajuću parcelu. Ne znajući šta ću da radim u tom momentu, nego sam kupio tu zemlju, dobru, prvoklasnu, ali nisam u tom momentu znao da li ću baš jabuku da radim i onda sretnem tog jednog čoveka koji će vreme pokazati, jer mi je dobra bila varijanta, jer još nisam skonto, ali njega sam sreo, još je tu, još je živ, ja isto sa njim, i on mi to sve vodi i njega sam sreo i krenuli smo tu priču, svidio mi se kako je on zborio u tom momentu, ja nemam pojma ništa i dođemo na ideju da krenemo u intenzivnu proizvodnju i da nam jabuka bude prioritet, ali da se kasnije, što kaže, da jabuka bude 70%, a da 30% bude neke druge voćne vrste. Do tih drugih voćne vrste još nismo stigli, pošto nas je jabuka, do ovdje mi je jabuke. Kad mi spomenu jabuku, rekao, nemoj. Kaže, imam jabuku, rekao, nemoj, vraća mi se sve. Imam i ribu u ribnjaku, rekao, probao pre neki dan, ide nazad, neće.
I posadimo tu jabuku intenzivno, odradimo sve, on me, naravno, pošto je 30 godina u tome, posavetuje šta treba sve, da odmah krenemo od nule, što se kaže, da odradimo i protiv mrazne sisteme, sve. Tako da bolno je zato što sam uradio sve onako kako treba da se uradi, a to je bolno. Znači nisam išao prečicom da sam prvo digao to, pa onda stradao jedne godine, druge godine od mraza, pa onda skonto da treba, pa uradio mrazni sistem i sve ostane. Sam sve uradio odmah, što se kaže, u punom kapacitetu, a rod se čeka 5 godina. Tako da dok nismo došli na rod i na neke ozbiljnije količine, a u samom startu smo jako puno para uložili, zato je to bolno. Mislim, ta intenzivna poljoprivreda, pogotovo voćarstvo. I na to su, kažem, ne kajem se, hvala Bogu na toj drugoj šansi koja mi je pružena. Radim to, trudim se, možda nedovoljno, ali potrudit ću se više u budućnosti. Ja učim iz godine u godinu, vidim gde sam grešio, vidim gde sam trebao da budem više tu. I tako ima tu specifična živa je roba i onda tu su momenti, sati, trenuci su bitni gde reaguješ. Ako ne reaguješ, onda je problem veliki. Tako da konstantno učim, tu sam prisutan, učim i od njih, učim i od drugih ljudi. Kažem, bez obzira što je velika tenzija, nervoza, zadovoljan sam što sam u to uložio, pošto, mislim, vidi se u što sam uložio i vidim napredak. Sad, kažem, ne mogu ja da utičem na cenu jabuke, ne mogu ja da utičem to što je Putin zaratio. Mogu da mi ispoštuje još mjesec dana samo da prodam jabuku, ali aj dobro. Tamo sam krenuo da prodajem i on, pa rekao, nemoj sad, brate, rođeni, čekaj. Tako da, mislim, mnogo toga utiče na to, ali moje da je proizvedeme sad. Šta će biti dalje, nemam pojma, vidjet ćemo. Mislim, generalno, znati sami, haotično je stanje na tržištu svakom, ne samo, mislim, ja kukam non stop više i Bog, dragi, kaže, čekaj čovječe, Boži, malo, bude mi naporan malo, naš. Daj Bože ovo, daj Bože ono, čekaj, brate, uradi nešto sam, ne mogu ja, znam biti dosadan, samo kukam, Bože, daj ovo, jabuka ovakva, jabuka onakva, ali dobro. Jel si imao ideju da eventualno od proizvoda kao jabuku praviš nešto drugo, da mu dodaš dodatnu vrednost, da praviš neki drugi proizvod? Pa imam ideja raznoraznih, ali znaš, još jezda sam u 6. godini, ali još sam u početoj fazi, tako reći. Tek sam u izgradnji hladnjače, tako da mi faktički ni krov nad glavom nemamo još. Veliki je voćnjak, proizvodnja na 3.500 tona sada, ali isključio sam guro proizvodnju. Zato što nisam nešto previše ni mudar ni pametan, ali išao sa logikom da guram u proizvodnju, da imam šta da prodam. Sada sam išao na 20 hektara voćnjaka sa svim sistemima odbrane i da sam gradio hladnjaču, mislim, ne mogu da prodajem hladan vazduh, moram da... A otkup robe od drugih proizvođača je dosta rizičan iz razloga što ne znam kako su tretirali, ne znam kvalitet robe, svako za svoju robu misli da je zlatna i onda bi tu pretpostavljam dolazilo do sukoba. Tako da sam išao sa logikom, nadao sam se da će stvari odvijeti malo brže, ali nisu, nema veze, Bogu hvala u svakom slučaju. Išao sam da guram proizvodnju i digao sam, kažem, na 3.500 tona proizvodnju, naravno sa svim pratećim mehanizacijama, boks paletama i sve. I sad sam u izgradnji hladnjače i nadam se kad zaokružim tu priču da će malo stvari biti lakše, pošto sad sam, što kaže, radim za sve sem za sebe. Radim za hemičare, radim za skladištare, radim za sve ostale, ali jednostavno u takvoj situaciji nalazim i sa tom količinom robe morao sam da imam kapacitete za čuvanje. Jednostavno sa grane da se proda to kad neko čuje od ovih trgovaca dobri, pošto, brate, jedva čekaju. Kad zna da imaš 3000 tona, nemaš gde s njom. Joj, brate, dođi, brate moj, imam za tebe ponudu, znači na nuli radim, ali zbog tebe, znaš. Rekao, nemoj, brate, rasplakat ćeš me, nemoj, molim te, rekao, znaš, nula, ali zbog tebe, evo, tako da morao sam da guram, ali s obzirom na dešavanja na tržištu, pitanje koliko će mi se isplatiti ove godine to čuvanje, ali bio sam nateran na to, cena u startu bila katastrofalna i ja sam bukvalno išao na to, otvarao nove komore, otvarao, to sve košta. A nije se odrazilo na cenu preterano, ali imam ideju neku i vezano za čips od jabuke i vezano za neku preradu
u smislu tih sokova i svega, ali ne mogu da preskačem stepenici. Imam još dosta toga da završim što voćnjak zahteva i traži. Moram da pojačam kapacitete čuvanja na 4000 tona, to je ono što mi voćnjak zahteva sad trenutno. Znači dalje se ne širim, cilj mi je da stanem sa širenjem zato što mislim gde da se širim kad mi fali svega, fali mi boks paleta, fali mi prostora za skladištenje, fali mi svašta, tako da dok ne dođem na to da imam boks palete za branje za sve i dok ne budem imao skladišne prostore za svi 3500 tona, dalje neću ići. Tu sam gde sam i hvala Bogu imam dosta dobre robe i ne treba da se žuri, a i ovaj haos na tržištu ne znam koliko će traje, tako da po meni možda je najbolje sad malo povući ručno i smiriti se, zato što mislim da nije neki period baš za neka intenzivna ulaganja u ovom voćarskom sektoru, zato što sve je nestabilno i sve je rizično. Tako da staću sad malo u širenju voćnjaka, a skoncentrirat ću se na ovo drugo. Sad za preradu vidjet ćemo. Dobro večer. Obično se na ovakvim forumima trudimo da budemo pametniji, viši, lepši, bolji nego što jesmo, a hteo bih da ti čestitam i da ti zahvalim što si svoju životnu priču podelio sa nama i što si ogolio do najsitnijih detalja. Mislim da to mogu da urade samo veliki ljudi koji su svesni svoje veličine, tako da bravo i svaka ti čast. Možda da podsjetim sve ljude o tvojoj veličini i o tome koliko si bio veliki igrač. Imao sam priliku 2 godine da igram sa tobom zajedno u reprezentaciji 2004. i 2005. i ti si verovatno jedan od najboljih, ako ne i najboljih igrača sa kojim sam ja igrao zajedno za reprezentaciju. Šteta je što taj svoj talenat i kvalitet nisi mogao da iskažeš do samog kraja, ali s obzirom da imaš 2 sina, verujem da je to samo jedna stanica kroz koju oni moraju da prođu i to neko tvoje iskustvo koje ćeš ti uspeti da podeliš sa njima i tu školu koju ćeš im preneti. Verujem da će oni jednog dana doći do tih visina koje si ti trebao da dostigneš. U svakom slučaju, hvala ti što si svoju životnu priču podelio sa svima nama. Hvala, brate. Stvarno svaka čast i imam jedno pitanje za tebe, obzirom da ti je životna priča poprilično kompleksna i poprilično svestrana. Luda. Pošto si uspeo da spoznaš sebe i još uvek spoznaješ i još uvek ideš u dubinu kopajući sve dublje i dublje, a mlad si, tako da pretpostavljam da ćeš tek da otkriješ nove horizonte. Pitanje je, s obzirom da si živeo i u inostranstvu i video sveta, vratio se u zemlju odakle si, sad si zajedno tu sa porodicom i sa ženom. Koji su ti sada izazovi u smislu da želiš i dalje da ostaneš ovde gde si, a obzirom imao si prilike da vidiš sve napolju šta se dešava i ono što ti se nudi u inostranstvu, i kako sada, s obzirom da smo imali danas panel druge generacije, kako se sada ophodiš, vaspitavaš i da li si sada strožiji prema deci i neke svoje greške i to svo tvoje, što kažeš, ludilo koje si prošao, želiš da deca izbegnu, pa od te prevelike kontrole ili brige možda ih previše i udaviš u nekom trenutku kao vaspitanje. Razmišljaš o tim temama, pošto vidim da razmišljaš o svemu, a 3 dece u pitanju, tako da zanima me i taj put za budućnost. Pa to si upravo, uvatim se 100 puta da ih davim, ne znam, valjda iz tog nekog straha da to ne daj Bože da oni ne skrenu s puta i što kaže, uvatim se 100 puta da malo preterujem
i da im ja diktiram odnos sa ljudima i sve, iako su oni, hvala Bogu, dosta onako, tako reći, kulturno. Vidim da ljudi koji su s njima provode vreme, vidim da su onako stvarno oduševljeni, ali ja nikad nisam zadovoljan. I onda dešava se dosta puta da preterano kontrolišem, ali polako pokušavam da im ostavim taj prostor, zato što je Lazar već 12 godina, on dete već, što kaže, nije bebo, on je već momčić onako, i dajem mu prostora i kad je na utakmicama, on dosta puta pita: tata, kakav sam bio? Ja kažem: Ljubavi, pusti ti tatu, ti možda imaš svoje mišljenje. Možda imaš svoje mišljenje o svojoj igri. Jesi ti zadovoljan kako si igrao ili nisi? Znači, ja moje da te korigujem, da ti kažem gde si grešio, da možda budeš bolji, ali ti moraš da imaš i svoje mišljenje o sebi. Tako da pokušam tu da nađem neki balans. Ono što mi se najviše ne sviđa, to je ta tenzija poslovna koja mi se desi da prenese malo na kuću, i onda, mislim, imamo mi dosta onako dobar, otvoren odnos. Ja njima kažem, izvine im se i kažem onako slobodno: reći tata, smiri se malo, polako čovječe. I onda oni tako naši, ja kad me tako neki ludak nazove i onda mene nešto pitaju djeca, ja onako malo, on kaže: tata, polako. Ja kažem: pravo si, sreću. Nemo kad me ovaj ludak, živac me digo. I onda to me nervira kad to prenosim na kuću, ali generalno preko sam video, ne znam, očigledno da nismo isti, ne bi bilo zanimljivo da smo svi isti, nismo isti, nekom odgovara, nekom ne odgovara. Meni je to bilo katastrofa. Znači, to je bilo ludilo, znači da ja, što kaže, igraš, to jest ne igram, nisam igrao, ali tamo sam, što kaže, klinac koji nije imao puno, zarađuješ pare, treba da budeš kao, tu si, deo si neke najbolje lige na svetu, zarađuješ pare, ali ja sam bukvalno čekao dan da se vratim kući. Nisam mogao da se naviknem na način življenja tamo, nisam mogao da se naviknem ni na što. Međutim, kažem, klinice svoje vaspitavam tako da niti ja njima mogu da branim, niti želim kad odrastu, znači neka biraju svoj put, ali temelj mora da bude stabilan, što kaže kuća, kad se gradi temelj je najbitnije. Mora temelj da bude stabilan, znači oni moraju da spoznaju ko su, šta su, znači veru svoju da čuvaju, da znaju svoje poreklo, da znaju svoje pretke, svoje korene, da znaju svoju istoriju, pa onda sve ostalo. Znači danas ja gledam, oni uče, brate, Kolumbo, našu Ameriku, ne znaju 20% naše istorije. Kako Kolumbo, pa nije našao 20, našao u Ameriku, našao bi i ćorav. I onda gledam sad naš istorija, ja pratim to što uče. Čovječ, oni ne znaju 20% naše istorije, bitno da uče ko je tamo šta uradio, ne znam. Znači to mi je najbitnije, da spoznaju to što je njihovo, a da li će hteti preko da idu, neće, ja to niti ću da utičem na to, ja pretpostavljam da sa tim dobrim temeljima da će oni sami da spoznaju šta je najbolje za njih. Tako se barem nadam. I to je, i još nešto, izvini. Ne, to je to. To je to. Pa to je otprilike to, znači, u pravu si, ne znam kako znaš, ali jesam, baš sam preterujem u toj, ali pokušam da iznivelišem to malo, kažem, zato što ne mogu da se prebacim na to da su oni sad već, Lara isto 11 godina, Lazar 12, ne mogu se prešaltam na to da oni sad imaju neka svoje interesovanja, da, što kaže, da Lazar posle škole šeta sa nekim devojčicama, jedan kolem je za njih, znaš. On kao tata, ma ne, rekao samo, telefon, ne javljaš se, on kao tata šetno, dobro, neko idem vamo nešto, nisam ja to ni, ali ne mogu da, pogotovo u današnje vreme, i onda ih grdimo, šta će telefon u rukama, onda ga zovem što se ne jaš na telefon, grdim ga. Pa kada rekao si mi tata da ne nosim telefon, pa znam, ali posle škole mora se javiš. To je konstantna ta borba, ali kažem, eto, koliko je do mene, ali evo, pokušavam, što kaže, na sve moguće načine. Evo, sad smo baš bili na Hilandaru 3 dana, vodio sam oba sina i oni su očarani svetinjama isto i ja to nadam se da mislim, generalno su dobra deca, ovaj mlađi je malo pun života, onako malo je življi, malo ga sve živo interesuje. On prvo uradi pa pita da li treba, prvo uradi pa onda ja sam smeo to, pa gotovo je sad, znaš. Ali generalno trudimo se, što kaže, teško su vremena, milion pitanja imaju, treba naći odgovor na svako pitanje, ali što kaže, adekvatan odgovor i onda pokušam da iznevelišem taj posao i sa njima i
trudim se da me posao ne prevozme, zato što kad bi me prevozao posao i kad bi me odvukao toliko da ne mogu se posvetim deci, ne znam šta bi uradio, nemam pojma, ali vidjet ćemo. To je to.